Bio sam na pruzi pre nedelju dana, možda malo više. Bila je stigla tamo, radovi su bili stigli do Radindola, do onog terena. Radovi su nastavljeni i evo pogledajte sada kako to je. Vozao nema sutra do 19 časa. Radovi su završeni do ulaznog signala. I tu se radovi završavaju na toj deonici. Danas i sutra će se raditi nešto drugo, očekujem informaciju o tome šta. A potom se nastavlja tamo od ponedeljka dalje. I tu ću dobiti potvrdnu informaciju, ali ono što znam da će radovi biti nastavljeni tamo negde preko puta stadiona, preko puta terena sa veštačkom travom ili preko puta toplane, otprilike tu negde, posle železničkog mosta. A sad ću pokušam da vam pokažem dokle su radovi stigli. Odavde ne mogu. Radi se, baš se radi dobro.